Unanimous. Baš na ovom mestu, uoči moje slave, Svete Betke, dobijem vaše glasove, dobijem nadahnuće da stvaram kao i uvek iz srca. Slava Gospodu što me doveo, blagoslov ovom domu i svima vama. Hvala. Božijom promišlju i ukazom, evo nas ovde, na saborovanju u ime i slavu Svete nam Petke. Ja sam donala dve svoje pesme, pesmu Srpkinja i Gospode praštaj, Jasmina Janković iz Beograda. Napisala sam do sada roman Jasenovi, roman Žar, Nemi ovčar, poeziju Brehtanje duše, zbirku Plavi bol, zbirku pesama za decu Cica domaćica, novogodišnja priča iz čarobne šupe i u pripremi je Zološka vrteška. Sedam vekova rađa zemlja, natopljena krvlju kosovskog boja. Ta zemlja što kažu da sada više nije moja. A Srpkinja u meni, moja pretkinja, seljanka i plenkinja se moli, doji, ćirilicom piše i čeka kiše iz Lazarevih očiju da se spuste na Kosovo, zemlju malog naroda, Srba. Istinu da zaliju i vreže kojim se srpstvo veže. Izu Bože, ja sam samo jedna u svetlosnom nizu tvoje ljubavi svekolike i donesoh ti bojažljivo sve svoje slike i kao prodavačica voće zagledam koje su natrule, a koje zdrave u svom grešnom ljudskome umu. Bože, ja sam samo jedna od mnogih na ovom svetlosnom drumu, što klečeći na prostirci pokajanja oprost čeka. Za gugutanja i ćutanja, za činjeno i nečinjeno, za zakasnelo i preuranjeno. Veži mi, Gospode, za članke bose, veži za moje raspletene kose, sav teret pokajanja. A svaki greh baci na užaren pleh vere u tebe i vere u spas. Krotka ću biti u snazi žene. Gospode, pogledaj na grešnu mene i rastopi tvrđavo što se kamenom kamenim u meni zida, zbog koje nemam više očinjeg vida. Praštaj mi, Bože, što ne umem oprostiti bol od ljubavi koju mi poslala. Prema tebi idem od ništavne sebe. Ova borba u meni je sada borba za tebe. I onaj dan i kišan maj, kad su u praznoj planinskoj crkvi za pevnicom pevale samo dve žene, tada si, Gospode, svojom voljom njegovu ruku spustio na mene.